refleksije koje verovatno vidite u načelima, ali nisam mogla drugačije da izvedem ovo da snimim, a obećala sam da ću vam snimiti Q&A, tako da... Dakle, pitanje je koji YouTube kanali su te inspirisali da započneš svoj kanal The Bookish Kingdom? Pa, mislim, ne znam da li je baš neko direktno uticao na mene, onako, vidiš što je ovo dobro, sad ću i ja tako. Ali ono koga definitivno jako, jako volim da gledam, to je Poland Bananas Books, zato što ona jeste jako, jako energična, ali mi se kod nje čini da je ta energija i ta radost i to urlanje i vikanje iskreno, dok mi se kod nekih drugih histerika čini kao, ne znam, trend ili foliranje, nazovite to kako hoćete, kod nje mi se čini da je to potpuno, potpuno iskreno i zato mi se jako, jako dopada. Tako da ona, nju sam počela da gledam, nju sam gledala godinama, godinama. A ono što me definitivno gurnulo preko ivice da sve, da ovo zapravo i uradim, jeste to što sam videla da kod nas već postoji plodno tle za tako nešto gledajući Books and Lilies i Knjigatron kanal. Sljedeće pitanje su od Anin Svet knjiga se zove Instagram profil. Koliko sam shvatila, ona ima i svoj YouTube kanal gde priča o knjigama, nadam se da nisam pogrešila. Kaže, da li planiraš da još čitaš naučnu fantastiku? Da, uvek, svuda i zauvek, nekako mi je to najzanimljivije. Nadam se da se to moje mišljenje neće promeniti. Koji videi su mi omiljeni? Ako misliš na koju vrstu videa? U posljednje vreme jako volim da gledam reading vlogs, dakle čitajući vlogove koje sam i sama počela da radim. I to mi je jedan od omiljenih. Ređe, ali i dalje gledam wrap-upove određenog meseca, zato što govorim o stranim booktuberima, prosto knjige koje su izašle kod njih nisu iste knjige koje su izašle kod nas, jer da mi to ne znači nešto mnogo. Volim da gledam book tagove, volim da gledam book challenge, ali najviše od svega reading vlogs. Omiljeno vreme za čitanje u toku dana? Pa nemam neko specijalno. U suštini... Najmanje volim da čitam uveče pred spavanje, mada volim, ali najmanje volim zato što nekako znam da ću kad tad zaspati i da neću završiti to što sam htjela da pročitam to poglavlje do kraja ili da će mi se brže prispavati ili, još gore, da neću spavati. Tako da, eto, ali u suštini kad god je za mene idealno vreme, bukvalno. Kad god, ali najmanje uveče, mada je to uvek vreme kada najviše imam vremena. Uvek je to period dana kada najviše imam vremena. I da li će biti još gosti na mom kanalu? Iskreno se nadam, ako misliš na ove iste koji su već bili, nadam se, a ako misliš na neke nove i dalje se nadam, isti odgovor na ova pitanja. Vidjet ćemo, mislim, ne mogu sad da vam kažem, ja imam neke planove, kad ja u suštini još uvijek ništa nisam isplanirala, imam želju za tako nešto, ali nisam se ni sa kim dogovorila još uvijek. Dok mi se puni telefon da se uključi, zato što mu je crkla baterija, a mora da stavim telefon da se puni zato što su mi ostala pitanja na telefonu, na Instagramu, malo ću da vam ispričam jednu priču, a to je da sam ja danas jako deranžirana zato što sam potpuno poremetila sve što sam mogla da poremetim. Došla sam kući sa posla i potpuno slučajno sam zaspala i odrokala sam jedno 3 sata, što mi uopšte nije trebalo u životu, zato što sada neću moći da zaspim nikada. Daj, znate koliko je sad sati? Sad ću da vam kažem. Sada je minut do ponoći. Minut do ponoći. Znači sam počela da snimam pre 2 sata. Ali mi se desilo nekoliko stvari. Prvo mi je nestalo memorije jer nisam obrisala snimke sa kamere. Posle toga mi je nestalo baterije tako da mi se punila kamera. Zato što ništa sa toga nisam setila da uradim. A potpuno sam deranžirana od tog spavanja. Izbunjena sam i malo mi je loša dikcija i kao da se još uvijek nisam ni probudila, što je dobro. S obzirom na to da bi trebalo već sada da spavam ako želim da ustanem sutra ujutru u 6. Tako da... Dok sam vam ovo ispričala, telefon se još uvijek nije upalio, pa ćemo popričekati malo za ostala pitanja. Hvala što ste bili na ovom intermissionu sa mnom. Just a friend into the mail. Get your education, don't forget the way you came. And the world's gonna know your name. What's your name?
came through the charm. There's a million things I know. Ovo je bio jedan mali muzički intermission, a sada da pređemo na pitanja dalje koje se nalaze na mom Instagramu. Kaže ovako, prvo pitanje na Instagramu koje mi je ostalo jeste Dark Shadow Hunter. Da li postoje knjige koje si ranije čitala koje voliš, ali ih nisi spominjala i da li imaš svesku koju zapisuješ pročitano? Postoje knjige koje sam ranije čitala koje volim, a koje nisam pominjala i jedna od prvih koja mi pada na pamet kada čitam ovo pitanje jeste knjiga koja se zove Slatkaranje sa sopstvenom dušom Marije Jovanović. To je onako jedna dosta interesantna knjiga. Dobila sam je za rođendan pre nekoliko godina od drugarica i mislim one su mi kupila sa jednom namerom. Naime, u toj knjizi između ostalog se radi o devojci koja odlazi prvi put na more u Grčku, ako se ne varam. Zove se Marina, ima 16 godina i odlazi prvi put na more u Grčku i tamo upoznaje Grka koji se zove Vasilis, u koga se zaljubljuje. I onda njihov život koji pritom, dakle, traje do, ne znam, njihovih preko 20-ih, 30-ih, 40-ih godina i već sam dalje i zaboravila, davno sam je čitala. I baš sam je skoro tražila kod mojih tamo, mislim u mojoj sobi, kod mojih roditelja i nisam mogla da je nađem, mora da je nigde, ako ne da je kupim ponovo da je pročitam. To je meni posebno značilo zato što sam ja u tom periodu kada su meni drugarice to kupile, mislim da sam ja tada imala 16 godina, ja sam bila zaljubljena u jednog Grka. I zato su oni meni kupili tu knjigu i mislim, onako, knjiga je bila otprilike, ako se ja dobro sećam, ali vidite, to je bilo pred 12 godina, da je jedno poglavlje bilo Marina i njen život, kontakt sa Vasilisom, onda sljedeće poglavlje, nekako objašnjenje situacije kroz filozofiju, koja je mene tada neviđeno zamarala, zato što prosto 16 godina, ja mene to zaista nije interesovalo, ali se sjećam da svako to drugo poglavlje koje je imalo neku radnju, neku priču vezano za Marinu i za Vasilisa, meni je bilo neizmjerno lepo i značilo mi je stvarno, nekako ja sam baš bila zaljubljena od tog Grka, to je bila ludnica. Imala sam 16 godina, isto kao i Marina. Ako se negde varam, a mislim da se ne varam, ispravit ću se, u svakom slučaju, najtoplija preporuka za tu knjigu, ja jedva čekam da je pronađem ili da je kupim ponovo, da je ponovo pročitam, da vidim onako da li mi je ostavlja isti utisak kao i pre 12 godina. A što se tiče toga, da li imam neku svesku gde zapisujem knjige koje sam pročitala, nemam, zato mi uglavnom služi Goodreads i svaki put kada treba da se podsjetim neke knjige ili da li sam je čitala, mislim uglavnom znam koje sam knjige pročitala, nego kada sam čitala, koju sam ocenu dala, šta mislim, ko je više pisao, zato mi služi Goodreads uglavnom. Tako da, eto, voljela bih, to sam već napomenula, da vodim neki dnevnik čitanja, ali mislim da prvo nemam vremena sada za to, a drugo, radije u tu svrhu, onda snimam čitalačke vlogove. Sljedeće pitanje koje se nalazi na mom Instagramu jeste lilydendron21. Kaže ovako, knjiga koju ne podnosiš ili ne voliš, dakle, ne volim opet on, Timur Vermus, čini mi se da se zove, o Hitleru koji se budi 2001. ili 2011. godine. U Berlinu, onda Umiruća Erl i ja, to mi se isto nije dopalo, to su dve knjige koje ne volim, zaista, da, eto, kad me pitaš koju knjigu ne voliš, stresem se, pogotovo na opet on, to mi je, mom drugu se on čita dopala, ja, kad mi je rekao, ja počeo sam čitam opet on, ja kao, Također knjiga koju ne volim, a koju svi na planeti Zemlji vole, je Marko Zusak, Kradljivica knjiga. Ja već neko vreme razmišljam da dam drugu šansu i da pročitam ponovo. Vrlo je moguće da ja nisam pročitala u dobrom momentu, mada je to bilo pretprošle godine. Ne znam koliko je sad drugačiji moment nego što je tada bio. U svakom slučaju razmišljam da dam drugu šansu jer zaista, ne znam, nikada nisam čula za osobu koja se ta knjiga nije dopala osim meni. Meni se zaista ne dopada. Tako da mislim da ću dati drugu šansu, samo nisam sigurna kada. Sljedeće pitanje je omiljeni film, to je zaista jako teško. Ja ću pokušati da, pošto nisam pročitala, nisam razmišljala ovim pitanjima ranije, ja ću sada ovako da uzmem i da na vrh glave da vam kažem šta mi prvo pada na pamet, što ne mora da znači da mi je uopšte omiljeni film, ali eto, omiljeni film kaže. Moulin Rouge, definitivno. Gospodar prstenova, mislim da su uradili odličnu stvar. Odličnu stvar sa ovaj... iz knjige u film, razumije se što hoću da kažem. Sigurno ću setiti još 1000 filmova sada kada ovo prekinem, trebalo je da razmislim. Ali,
nekako lepo je kad ideš i na svežinu. Omiljeni film koji bi još mogao da mi bude omiljeni film. Pa mislim, nešto što onako mogu uvek da gledam je zaista Love Actually. Ne uvek uvek, ali nešto što mi ne dosadi, što je jako, jako dobar urađen film, iako je ono kao ljubav, lala, što inače ne volim da gledam, ovaj film je genijalan. Volim jako da gledam Umri muški. Volim da gledam bilo šta što ima neku akciju, a da to ima ikakvog smisla. Iako Umri muški nema baš, nije ono kao potpuno realan film, ali jako, jako volim da ga gledam. I ukoliko budem smislila još neki film, ja ću vam napisati ovdje. Možda bih mogla u stvari i da uradim, recimo, video o top 10 filmova. Pa ne baš mog života, ali trenutno mojih omiljenih top 10 filmova. Pišite mi dole ukoliko vas interesuje ta ideja. I recimo top 10 serija koje volim da gledam. Isto mi napišite dole u komentarima da li želite da vidite ta dva videa. Sljedeće pitanje od Lili Dendrona, 21, jeste da li imaš želju da napišeš knjigu. Ne, trenutno. Mislim, kada sam bila mala, jako sam puno pisala i mislim pišem i dalje, ali kad sam bila mlađa sam jako puno pisala. Ne mogu da kažem da mi je bila neka želja da kao ja budem nešto tu pisac, autor kako god, ali sam kad sam bila mlađa imala veću aspiraciju ka tome. A u svakom slučaju šta ja mislim o tome jeste da kada bih pisala knjigu, u stvari to je sljedeće pitanje, ako bi napisala knjigu o čemu bi ona bila? Ja bih lično voljela da pišem knjigu kao tu vrstu knjige koju ja volim da čitam, ali ta fantastika i sve što je vezano za to mi se čini previše, ne znam kako to da objasnim, previše obimno da bih ja to mogla da uradim. Ne da ja mislim za sebe da sam nesposobna ili glupa, nego mislim da to prvo iziskuje mnogo vremena. A sad ulazimo u neka jako filozofska pitanja. Iziskuje mnogo vremena. Pa dobro, ako ćeš da napišeš knjigu, kakve veze ima, koliko vremena iziskuje, uzmi, sedi i napiši knjigu. S druge strane, pa čekaj, šta ćeš da radiš i od čega ćeš da živiš dok ti pišeš tu knjigu, jer zato ti treba ipak neko istraživanje i ti treba ipak neki ono da napraviš taj neki svet u kome će da sve to da se dešava. Mislim, ulazim sad u neke dubioze, a također mislim i da prosto nisam završila tu školu, ali da to da kažemo kao da nema veze, mada je uvek smatram značajnim tako nešto, ali da kažemo da nema veze, nisam dovoljno vešta u tome da napišem moje mišljenje, znači nikad nisam probala, ne znam, ali da napišem, da iskonstruišem svet sa nekim svojim pravilima, jer tako bih nešto volila da napišem. A opet s druge strane, to onda dalje znači da bih vjerovatno napisala neku knjigu svakodnevne vrste. A da pišem sada o sebi kad sam bila mlađa ili da pišem o nekoj izmišljenoj devojčici koja se zove, ono, ne znam, Sara i, ne znam, voli da slika, a u isto vrijeme je mnogo cool i šeta pse, to joj je posao i ima dredove. Ako si se prepoznala, ako takva osoba postoji među ljudima koji me prate, nije namjerno. U svakom slučaju, nisam sigurna da je to nešto što bih se ja upustila. A, tako da, eto, nikad ne reci nikad. Adio. Da li postoji neka knjiga zbog koje te je sramota što nisi pročitala? Pa u suštini ne, zato što se dalje držimo onoga da nijednu knjigu ne moraš da pročitaš, da nije kao moranje. Čitaj ono što ti se sviđa, čitaj ono što voliš i tako ćeš više čitati, mada opet nije ni cilj da se ti takmičeš sa nekim koliko si knjiga pročitao, da to bude mnogo knjiga. Bitno je da čitaš ono što voliš i da čitaš koliko to tebi odgovara, a ukoliko čitaš ono što voliš, čitat ćeš i samim tim više sigurno, zato što će te zanimati da pročitaš. Prosto ćeš napraviti vremena za tako nešto. Ali eto, postoje neki klasici koji nisam pročitala, kao što je recimo Ana Karenjina, to jest nisam je pročitala do kraja, kao što je, sad mi ništa ne pada na pamet, ali u svakom slučaju postoje naravno stvari koje mi je žao što nisam pročitala. Ne mogu da kažem da me je sramota. I posljednje pitanje je, pošto sam trenutno druga godina gimnazije, pročitala sam Anu Karenjinu kao lektiru, zanima me tvoje mišljenje o toj knjizi, pa bolje ti meni kaže tvoje mišljenje o toj knjizi, pošto ja ne mogu još ove da ga dam, ali nadam se da ću uskoro moći. Sljedeće pitanje na Instagramu jeste Prince of the Wind. Da li bi volila da imaš parfem sa mirisom novih knjiga? Da. Sofke. Sad ćemo da vidimo šta Sofke kaže. Koja je bila tvoja prva knjiga koju si pročitala?
Nemam pojma. Ja se sećam, imam sliku u stvari, ne sećam se, da sam čitala bajke. Pa da, to su bila ta neka tri praseta ili tako nešto. Ako pronađem sliku, stavit ću ovdje. Ako ne, neka bajka je bila sigurno u pitanju. Pa da nisam sigurna baš nikoliko sam je čitala. Ako nisu tri praseta, onda je bio neki hajduk u Beogradu, mada je to već osnovna škola. Recimo da su bajke. A drugo pitanje je kojim poslom si počela da se baviš od skora? Počela sam da, mislim, postala sam deo produkcijskog tima koji radi jedan sitkom koji se snima kod nas, ali se emituje, mislim, za strano je tržište, za Slovence. Tako da to sam počela da radim i, mislim, tek sam počela, jeli u ponedeljak, danas je ne znam koji dan. Fino je, lepo je, interesantno je, ali mora mnogo rano da se ustane. Nešto sam se ja odvikla jer sam do sada, mislim, u posljednje vrijeme se bavila pozorištem, a u pozorištu pa nijedna proba ne počne pre 11. To što ja ustanem da bih se ja ono sabrala i organizovala sve ostalo što treba, to je druga stvar. Ovo je ipak da ti moraš da budeš tamo negdje na nekom poslu u 8 ujutru. U stvari, u 7 će da bude uskoro, tako da... Ali, eto, cool je. Ja volim da radim, pogotovo volim da radim kada sam u, ono, na svojoj poziciji, u svojoj struci, to mi je omiljeno. I, eto, radujem se i bit će ovo dobra godina, čini mi se. Sljedeće pitanje jeste Andra, pa onda donja crta And04. Omiljena liku Game of Thrones i zašto? Mogu da kažem samo za seriju, pošto knjigu još uvijek nisam pročitala, pa... Nemam pojma, prvo mi se jako dopadalo taj Jon Snow, mislim dopada mi se on i dalje, ali mi se najviše sviđa Tyrion. Ne znam, on je duhovit, on je car, ja volim duhovite likove, pritom da budeš duhovit prirodno. Drugo, on je, čini mi se, nadam se da tako ne spojlujem nikome ništa, izvinite ako spojlujem, ne znam kako drugačije da odgovorim na ovo pitanje, ali on je tamo jedini koji je dobar, ali ne dobar kao, a on je za... ove ljude, zato što ih mi volimo, oni su glavni likovi, pa je zato dobar. Ne, oni u suštini čini mi se negde dobar čovjek sa svim svojim manama. Dakle, on ima mane, nemojte da me shvatite pogrešno, ali negde mu je moralni kompas, koliko se ja sećam, okej. I pre svega moram da naglasim da je zaista jako duhovit i da je to nešto što je meni jako bitno kod ljudi kada su duhoviti i kod likova imaginarnih. Sljedeće pitanje je došlo od Serbian Reader. Kaže, omiljeni bookstagramer, ne znam, ne mogu to da kažem, zaista ne znam. Kaže, DC ili Marvel, za šta, nisam ja osoba za tako nešto. Nisam ja osoba koja na to može da ti odgovori, tako da prosto nisam iskusna da bih mogla da odgovorim. Nadam se da ću postati pa da ću moći da kažem. Ej, to je to, kao, za to sam. Omiljeni lik iz duologije 6 vrana, pa ne znam, znači, jako mi se dopada, pa žene su mi gotivne, jako su mi gotivne žene, ali mislim da Kaz Breker, mislim, ko nije zaljubljen u Kaza Brekera, da li smo čitali istu knjigu. Sljedeće pitanje jeste Finding Chapter, kaže zašto baš Žitna Venera, na to pitanje sam odgovorila. Onda imamo La Simjanoski, kaže odakle ti čitalačka navika i ljubav prema knjigama. Ja ne znam, mislim da je to nešto što možda i nije, ali neko moje mišljenje jeste da je to nešto što usade roditelji, porodica, kogod u stvari da je sa vama, oko vas, nije ni bitno, taj neki prvi kontakt sa ljudima. Šta? Znači, mislim da je to nešto što vam usadi porodica ukoliko vam čita knjige. E sad, to se ne primi svuda, jel? Sigurno je da su mnogi roditelji, ima mnogo djece čitali knjige, pa ta djeca to nisu počela da rade, nisu počela da redovno čitaju knjige, prosto im se tako nešto ne dopada, ne leži, im interesuje ih nešto drugo, kraći im je, ono, ne znam, span pažnje, kraća im je koncentracija, i tako dalje, ili možda čak i nije, možda im se prosto ne dopada, ne zainteresuje ih, gotovo, kraj priče, jel? Tako da mislim da to počinje od toga. Ja znam da su meni moji roditelji čitali bajke pred spavanje, ja se toga, mislim, sećam, u svakom slučaju, tako da ono za što je sigurno, 100% razvilo moju ljubav prema čitanju, jeste Harry Potter, znači tu je krenula prva opsesija.
sledeća knjiga, sledeća knjiga, jedva čekam sledeća knjiga, znači to. I Hajduk u Beogradu, pa ono, cijela ta priča tu, to sam još iznajmljivala iz biblioteke u osnovnoj školi, a Hajduk u Beogradu, moram da proverim, ali mislim da sam čitala pre Harry Pottera. Možda i vrlo je moguće da lažem, ali eto, te dve knjige u svakom slučaju. Da li imaš neke preporuke što se tiče ljubavnih knjiga? Ne, nažalost ne, nisam ni sigurna da sam ikada pročitala neku takvu knjigu, osim ako te knjige ne računate, ne znam, kupoholičar koji je tako nešto. Tako da, nažalost, nemam preporuku za taj žanr. Odakle ti volja za čitanje? Pa ne znam, jednostavno kada pronađeš ono što te zanima, onda se nećeš pitati odakle ti volja, nego će prosto, ne znam, doći će ti tako. Ukoliko si ti neko ko... Ja mislim da svako na svetu može da nađe knjigu koja ga zanima. Znači, bilo da on za sebe kaže da je... da voli da čita knjige ili da ne voli da čita knjige. Ja mislim da svako može da pronađe tu knjigu jednu koja će ga zainteresovati za tako nešto. Tako da jednom kada pronađeš knjigu, žanr, pisca, temu, vidjet ćeš kako ćeš naći volje. Koliko ideš u kupovine knjiga, pa... Znaš kako, mislim, velika je finansijska stvar tu i problem i prepreka i sve. Ja obično, prošle godine sam jako dosta knjiga kupila. U stvari, kad sam krenula sa snimanjem, sam kupila dosta knjiga. 2018. još nisam kupila ni jednu. To je pobjeda za mene, zato što imam mnogo knjiga koje još moram da pročitam, ali znate da su one nove uvek primamljivije i uvek vas više privuku da ih prepročitate. Ako ništa drugo, aktuelnije su možda od onih koje već imate na svojoj polici. Također tu je i Bookmate koji trenutno imam, koji mi omogućava da ne kupujem knjige, barem neko vreme, što kažem, opet me raduje, ipak nisu ni knjige jeftine, nisu ni skupe, ali mislim, kako da vam kažem, u situaciji u kojoj, ja ne kažem da sam ja u toj situaciji, ne kažem ni da nisam, ali ja to generalizujem, prosto ljudima, kao, po mom nekom mišljenju, kako sam se ja susretala do sada, prioritet nisu pozorište i nisu knjige. Bioskop jeste, manje više, uglavnom ljudi to gledaju kod kuće, pozorište ne može da gledaš kod kuće, a knjigu ipak moraš da kupiš da bi je pročitao ili verovatno ljudi pronalaze ono, na internetima PDF-ovi i tako te neke stvari. Ja sam osoba koja voli da to ima u ruci. Prvenstveno, opet, kao što sam već naglasila, od kada sam otkrila Bookmate, promenila mi se malo mišljenje na tu temu, ali opet s treće strane, ja volim da platim za takvu stvar, zato što iza tako nečega stoji neki trud. Da me ne shvatite pogrešno, ja vrlo gledam serije i filmove preko interneta gde se ne plaćaju, što jeste protivzakonito, ali nekako kad mi je tako opipljivo, kad je u pitanju knjiga koja je tu nekako fizički, kada je u pitanju ta neka predstava, ja volim da idem i da platim jer iza toga stoji neki trud. Filmovi, pogotovo strani, to je neko tamo preko sveta, jeste se on potrudio, ja ga jako cenim zbog toga, ali... Nisam još uvek. Drugo, mislim, nemamo ni mi te kanale da bih ja mogla da ispratim sve što može da se isprati, a da ne gledam preko interneta. Zašla sam u dubiozu. U svakom slučaju, pitanje je bilo koliko često idem u kupovinu knjiga. Ne znam, nemam određeni broj. Ja nekada prosto budem u raspoloženju, odem i kupim u prolazu, nekada odem sa namerom, ali u 90% slučajeva je to onako... Ja ovdje knjižara da uđem unutra da vidim šta ima. Kaže, da li pred sajam knjiga ili pred neku veću kupovinu tačno znaš koliko ti treba za šta? I da li imaš možda neke članske kartice za popust? Imamo one kartice, kako se to zove, Lagunina i Vulkanova, čini mi se. Mada mislim da sam Laguninu negdje izgubila, moram da vidim. Da li imam spisak za sajam knjiga? Imam spisak. Nemam koliko šta košta. Dakle, ima samo Urban Reads, to redovno izbacuje, tako da to znam. Ovo ostalo ni ne tražim, iskreno ja stavim spisak knjiga pa sad i obeležim, znači pošto mi je spisak knjiga velik, ja obeležim one koje moram da kupim. Pa sad ukoliko ostane novce i za nešto van toga što ja moram, znači ako se spisak sastoji od 20 knjiga, lupam, ja stavim 5 koje moram makar crkla da kupim, a posle toga ovo ostalo po slobodnom izboru. A što se tiče nekih većih kupovina koji nisu sajam knjiga, tu ne pravim spisak, tu odem pa gde me put nanese. Pitanje je, također, ili imaš možda neki savjet kako da zavolim još čitanje i kako da što više i brže čitam i pored škole i kako da nađem vremena i pored obaveza da čitam u kontinuitetu, pa ja sam ti odgovorila i ovdje, ali evo i sad ću,
Mislim, škola je najbitnija, to je ono obaveza broj 1. Predlažem ti da se ne opterećuješ brojem knjiga koje pročitaš, dakle, to je postalo sada jedno vrlo kompetentno, komparativno jedno cijelo društvo, gde se svi nešto mi takmičimo, ko će više knjiga pročita i taj Goodreads challenge na kraju koje je stavio 3 knjige, 30 knjiga, samo 60, 100, ja čitam 30 i tako dalje, jel? Predlažem ti da se ne opterećuješ brojima, predlažem ti da se okreneš ka kvalitetu i da čitaš zanimljive knjige, da pre svega to bude sadržajno nešto što tebi odgovara, a po broju knjiga uopšte nemoj da razmišljaš. Kontinuitet za početak, kad već ideš u školu, kad imaš vjerojatno i domaće koji donoseš kući i tako dalje, neke van nastavne aktivnosti, da ne ulazim sad u tvoj život, mislim, počinješ čitaš pred spavanje, dok još uvek nisi mrtav umoran. Kako da ti kažem, ja nisam neko ko pretrano možda daje neke savete, zato što svako je na svoj način, svako radi ono što mu odgovara plus na svoj način. Tako da svi su mi neki različiti ljudi, ovo je nešto što ja znam da mi odgovara kada nemam vremena u toku dana da čitam, što je počelo sada da se dešava, ja čitam uveče pred spavanje. To je jedino vreme koje ja znam da mogu da izdvojim da pročitam par strana. Imamo još jedno pitanje od The Bookish Kingdom, koje je malo stiglo kasnije. Kaže, zašto više nisi deo BookTube Srbija? Pa to je sve počelo malo iznenada i prosto se nismo mnogo. Nas je u tom momentu, nas 4, ili tako smo se zapisivali, 5. Prosto nismo mogli da se poklopimo. Mislim, svako od nas ima svoj život, svako od nas ima svoj kanal, nikome kanal nije na prvom mjestu u smislu da je ovo posao od koga živimo, nego svako ima neki posao, školu ili nešto drugo, svakome je ovo omiljeni hobi. Tako da prosto se nismo poklopile sa vremenima, obavezama, životima, mislim, ništa strašno se nije desilo. U svakom slučaju, drago mi da taj kanal postoji, drago mi da Rezedo Rada i Knjigatron rade te videe. I mislim, lepo da tako nešto postoji na našim prostorima u svakom slučaju. To bi bilo to za ovaj video. Izvinite još jednom zbog odsijaja i zbog svega što je poremetilo ovo snimanje. Nadam se da ste uživali. Ovo je bio jedini moment kada sam mogla da snimim ovaj video. Tako da, hvala vam mnogo, mnogo vam hvala na pitanjima. Baš su mi bila interesantna da odgovorim na njih. Ovo je moj prvi Q&A video, nadam se da će ih biti još. Nadam se da ste zadovoljni da ste odgovorili i da ste čuli nešto što niste znali možda ili ono što vas je interesovalo. Mislim da sam odgovorila svima. Hvala vam mnogo na pitanjima, hvala vam za 500 pretplatnika, subscribera, 500 duša koje se nalaze na ovom kanalu. Nadam se da ću i dalje nastaviti da snimam u zadovoljavajućem kontinuitetu, s obzirom na to da je postalo jako teško za mene, ali mislim da ćete onda u narednih nekoliko videa u nekom malo dužem vremenskom periodu vidjeti ovaj mrak, priručno svetlo, barem dok ne nabavim neko malo bolje osvjetljenje, jer ću sada svako jutro biti zauvek zauzeta. Tako da, eto, nadam se da vam je to ok, u svakom slučaju to jedini period kada ja mogu da snimam, a ja zaista želim da nastavim da snimam i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Ćao!